No, okupile smo se posle par meseci. Najprej Marta i ja i još neke devojke koje su otišle. Pa je onda došla Saška. Pa posle Saške je došla Mina na mesto te naše bivše gitariskinje, pa Nataša, pa Nevena i Epena sada. Ali znači sve je krenulo od toga da će biti ženski bend. Ja sam došla da sviram violinu, to jest violu. I imali smo drugu neku pevačicu, međutim, nije imalo smisla svirati violinu u svemu tomu toj nekoj buci, pošto se nije čulo. I onda nas je napustila ta pevačica, pa sam ja tako preuzela da pevam. Znači, na kvarno. Prvo sam svirala akustičnu gitaru u nekom bendu pre 100 godina, kad sam imala neki 15-16. I posle nekog vremena sam uzela bas i kao, eto, tako, sviram bas. Ja nemam problem sa autoritetima i ja dozvoljam da Saška uputi me, usmeri me, pošto ono ako jedan od mojih uzora što se tiče umetnika koji sviraju bas gitare. Muzika koju sviramo je kombinacija raznoraznih tipova muzike, samim tim što smo i nas šest različite i svaka od nas sluša različite tipove muzike, tako da ne možemo da sviramo, mislim ne bi imalo smisla sad da forsiramo jedan pravac, tu ima svega i svačega, samo nema narodnjaka. Dobro, ovo i svećete. Mi smo prvo različite generacija i različite smo po karakteru i po temperamentu, po svemu. I po stilu oblačenja i slušanja muzike, ali imamo dosta dodanih tačaka koje nas spajaju i mislim da iz te različitosti treba da crpimo kreativnost i crpimo je i svakako da ima puno dinamike da nikada nije dosadno. Kad bi bile sve iste, jednostavno ne bi bilo inovacija, ne bi bilo nečeg novog, neka svežina. Znači, samo bismo pratili neki pravac ili jednu ti istu stvar, kako vam kažem. Posveđamo se i... Da, posveđamo se. Ali se pomirio, mislim, posveđali se super. Čega se svega? Svega, ne, zavisi. Oko momaka. Oko momaka najviše. Reakcija publike na to da li je ženski bend je tako da će oni doći na prvu svirku, možda, samo zato što je ženski bend, pa kao ajde vidimo kako ove cure sviraju, ali ako im se ne svidi, oni sigurno neće doći opet. Ali izgleda im se sviđa, pa zato dolaze redovno. Meni se sviđa ideja da uradimo album i da izdamo, naravno, pale nam i ponude, ali tek da mi budemo zadovoljni kompletno, znači našem opusom koji budemo spremili. Funkcionišemo tako što imamo neke ciljeve i ne znam, za sada počnemo snimati još neka dva singla i eventualno radimo još neke nove stvari. I što više svirki, ne znam, tako nešto. Ja želim konkretno, a mislim da ostale delujemo mišljenje, da ovo stvarno bude nešto zbiljnije što se tiče nas, što se tiče muzike. Znači ne tražimo mi neku svetsku karijeru. Što da ne? Da, bolno mi. Ne vidim sebe na stage-u pored Britney Spears, ali dobro. Ne, pored Britney Spears daleko bilo. Zvonko Bog. Ja vidim, mislim, ja nas mogu da zamislim na nekom velikom stage-u sa nekim poznatim umetnicima na Exitu. Dobro, ja sam mislila na komercijalniju neku priču, znači mimo toga. Znači, da je poenta manja u komercijalnoj, malo više u kvalitetu.